Šta? Dobila sam malu kantu sa bombonama? Ali to je tako malo. A ostali imao više, to nije fair. Da, kod mene srednja veličina. Meni će tog sigurno biti dovoljno. Monika, gledaj tamo. Nicole ima ogromnu porciju Skittles. Da, baš mi se posrećilo. Još nikad nisam vidjela toliko bombona. Ali Britney počinje. Okej, sad ću da probam. Kako da pojedem to? Ideja. Posadit ću Skittles u saksiju sa zemljom. Da, zakopat ću bombonu. Tako. A sada treba malo sačekati. Već mi je poraslo drvo. To je pravo Skittles drvo? Da, hoću što pre da probam bombone. Tako su velike. Uzet ću jednu. Da, to je predobro. Cool, baš mi se sviđa. Hej, sklonite svoje ruke, to je moje. Sama ću sve pojesti, a vi možete samo da gledate. Bila je mala porcija, a postala velika. Ona tako privlačno jede i ja bih probala to. Britney, šta je sa tvojim usnama? Postale su šarene. Pogledaj brže. Ma, zezate me. Wow, stvarno su mi usne šarene. Kako brzo nestalo. Šteta. Lepo izgledalo. Monika, sad ti. Dobro, vrlo rado. Sad ću da probam. Dakle, sipat ću sve iz kante na sto. Tako je. A sad ću podeliti sve po bojama. Super. Treba mi slamka. Pokušat ću da pojedem svaku boju kroz slamku. Da, super. Šta se sa mnom dešava? Postala sam roze. Kako super. Želim još. Koju boju izabrati? Tačno. Da, probat ću plave bombone. Ukusno. Pa šta? Da, uspelo je. Sad imam plavo odelo. Super. Ovog puta druga boja. Monika, to izgleda super. Wow, Monika, tako si lepa. I posljednja, zelena boja. Ove bombone su najlepše. Da, zelena kosa. Ne mogu više da čekam. Stani, Nicole. Prvo morate zapratiti naš kanal da ništa ne propustite. Stavite like i ne zaboravite na zvonce. Nicole, sada možeš probati. Odlično, odmah ću. Imam baš mnogo bombona. Prelepo. Nicole, a hoćeš li dati drugaricama nešto? To je bilo surovo. Baš me briga, poješću da sve sama. Da, kako ukusno. Što je to tamo? Nešto sjaji na dnu? Ja sam li postala klon? Šta? Ajoj, to je jako smešno. Tako ti treba, Cincija. Wow, to je šećerni kolač sa srcem. I u setu igla da bi se srce iseklo. Wow, Britney ima još veći kolač sa kvadratićem. Zanimljivo. Nicole je opet dobila najveću porciju. Ovaj kolač je veći od tvoje glave. Svi su šokirani. Ali Monika počinje. Uzet ću iglu. Tako je oštra. Odgovara mi. Pokušat ću da isečem srce. Uspeću. Hajde još malo. Da, uspela sam. Ne, srce se slomilo. I šta će biti sa mnom? Ne! Torta u lice. To je bilo moćno. Monika, kako si? Sada barem znamo šta će biti ako kolač pukne. Britney, sad ti. Ja? Okej, sad ću. Imam lifehack. Polizat ću kolač da bi postao tanji. Da. Ne. Razbio se u mojim rukama. I šta sad? Ne, molim vas. Za Britney su pripremili veliku čašu sa jajima. To je moćno. Dobro, što ima peškir? Dakle, ostale samo Nicole. Hajde, draga, možeš ti to? Okej. Ja imam tako veliki kolač da je bolje koristiti ne iglu nego testeru. Da, sa njom će biti mnogo brže. Uspeću. Hajde. Još malo. Gotovo. Krug nije teško iseći. Devojke, gledajte, uspela sam. Ne možeš samo otići. Ćao. Ne, sad ću dobiti kaznu. Čekajte, to je greška. Ne
Monika, šta si uradila? Baš si bezobrazna. Ali to izgleda zabavno. To nije smešno. Jeste. Wow, kako mala flašica Fante. Tako je slatka. Britney, a šta je kod tebe? Oho! A ja imam srednju flašu. To mi se sviđa. Super. Oho, to je pobjeda. Kod mene je ogromna flaša žele sa bombonama. Super. Stani, ja sam prva. Otvaram flašu i stiskam žele. Hajde. Wow, izgleda baš privlačno. Sad ću da probam. Da, ukus Fante, šta može biti bolje? Jao, Nicole jedva čeka da proba. Ne može više da čeka. Devojke, požurite. Inače će Nicole početi da jede svoje žele. Ups, Monika, to niko nije očekivao od tebe. Britney, sad ti. Dobro, sad ću da probam. Ja imam žele sa bombonama njorc. I stisnut ću. O, kako lepo. Da, i ukusno. Cool. Monika, šta hoćeš? A? Ne. U stvari znaš, predomislila sam se. Izvoli. Ne, ipak neću dati. Ha, poverovala si. Jao, Monika će to sigurno zapamtiti, Britney. Smislila sam, napravit ću sebi sendvič. Da, uzet ću hleb i stisnuti žele na njega. Odlično. Ha, eto. A sad ću dodati sirup od jagoda. Tako je, to će biti jako ukusno. Zatim, šarene konfete. O, da, ja sam pravi poslastičar. Wow, kako lep sendvič imam. Jel vam se sviđa? O, Monika se još ljuti na mene. Pa dobro, sama ću sve pojesti. Da, to je prelepo. Wow, Britney, to je odlična ideja. Blago tebi. Dakle, Britney je skoro završila. Na redu je Nicole. Hajde, probaj brže. Toliko si čekala to. Odlično, počinjem. Hajde. Nešto neće. Šta je bilo? Ups, izvinite, slučajno sam. Baš mi je nezgodno. Došla mi je ideja. Sad ću prevrnuti flašu. Da, gledajte, tako je mnogo lakše. Da, sad ću malo udarati flašu. Odlično, a sad ću pokušati glavom kija. Jao, Nicole, to je već previše. Žele već izašlo, smiri se i probaj ga. Pa da, već mi se vrti u glavi. Jedva čekam da probam to. Wow, to je jako ukusno. Želim još. O ne, zalepila sam se. Ne, šta da radim? Ups, Nicole, jesi li u redu? To sigurno nije bilo prijatno. Wow, to je malo pakovanje ljutog čipsa. Bit će vruće. Britney ima srednje pakovanje. Strašno. Ali najmanje sreće imala Monika. Dobila je najveće pakovanje. Ojoj, dakle, Nicole počinje. Hajde, kreni. Sigurna sam da mi neće biti ništa strašno. Ne plašim se vate. Dakle, sad ću izvaditi čips. Kakva mrva, uspeću. Dakle, probat ću. Oho, već osjećam da u meni sve gori. Šta je to bilo? Izgoreo mi jezik. Pomoći ću, Nicole. Imam osvježavajući sprej za usta. Monika, daj to, Nicole. Hvala. Baš osvježava. Super. Sada, Britney. Dobro, ali jako se plašim. Nadam se da ću preživeti. Da vidimo koliki je moj čips. Baš je veliki. Ima jezivu crvenu boju. Ok, probat ću. Ne mogu. Britney, saberi se. Budi hrabra. Eto, sve u redu. Ne, sva si pocrvenela. Nije mi dobro. Devojke, smirite me. Dobro, lakše mi je. Sad ću to brzo pojesti. Ne želim dugo da se mučim. Ne, sve mi gori. Pomozite mi, molim vas. Šta da radim? Ideja? Poliću vodom. Da, to mora pomoći. Eto ti. Da, kako prija. Monika, baš ti hvala.
Žao mi je da ti kažem to, ali sad je tvoj red. Hajde, probaj to. O ne, samo ne to. Nadala sam se da ćete zaboraviti. Dobro, sad ću probati. O ne, koliki džips, devojke. Stvarno ćete me podržati? To je druga stvar. Sa vašom podrškom ću sigurno uspeti. Probat ću malo. Sve mi vri unutra. Hajde, Monika, možeš ti to. Podrška drugara je dala Moniki puno snage. Sigurno će uspeti. Hajde, podržite Moniku u komentarima. Ostalo je sasvim malo. Da, završila je. Ajoj, nije mi dobro. Gorim. Došla mi ideja. Treba akvarijum sa vodom. Da, to će sigurno pomoći. Hajde, stavi glavu ovde. Postalo je mnogo bolje. Hvala, Britney. Jo, ribica mi ustima. Hvala, devojke. Spasili ste me. To je bilo čak i zabavno. Eto, već zvoni alarm, znači vreme je da ustajem. Da vidim koji je dan danas. Zaboravila sam, danas je noć veštica. To je lepa vest. A vreme je za strašne šale. Počinjem sa pripremom prvog pranka. Za njega su mi potrebni balon, bela tkanina i crni flomaster. Pogledajte, to je pravi duh. Nisam očekivala da će izgledati tako vrljivo. Okačit ću ga u Mijinoj sobi. Odlično, ona još spava. To je moja šansa, ne smem da izgubim ni minut. Ostavit ću duh ovdje ispred njenog lica. To nije sve. Imam još i ove rukavice. Uspelo je, super. Ostalo je samo da sipam kuglice na pod. Mogu zamisliti šta će biti kad stanu na njih. I posljednja stvar, ligavac. Kako se dobro razvlači. Žao mi je da ga dajem, ali to je potrebno za moj prank. Pa sad moram da idem. Na kraju ću zalepiti vrata plakatom sa zidom od opeke. Šta je to? Mamice, napao me je duh. Čekajte, izgleda da nije pravi. Šta se desilo sa mojim rukama? Polako, Mija, bez panike. Izgleda da su to samo rukavice. Idem da pronađem Suzy. Ona stvarno nije normalna. U čemu je moje lice? Prokletstvo. Kakav užasan početak dana. Pazi se, Suzy. Zid? Odakle je ovdje zid? Ovo je neko ludilo. Ćao, Mija. Srećna noć, veštica. Osvetit ću ti se. Sad ću ja napraviti prank za tebe. Veruj mi, bit će mnogo strašniji od tvog. Treba će mi drveni sto sa rupom u sredini i crna tkanina. A sad ću staviti veliku kantu kokica direktno na rupu u centru. Dno od kante također treba skloniti. Odlično. Sipam kokice da se ništa ne bi vidjelo. Pola posla je urađeno. Kako vam se sviđa moj novi izgled? Baš strašno, jel da? Da bih stvorila jezivu atmosferu, uključit ću horror film i isključiti svetlo. A sada tišina. Samo posmatrajte, a ja ću se sakriti ispod stola. Horror film, odlično. Taman sam htjela da gledam nešto. Tu su i kokice, super. Što nije u redu? Učinilo mi se. Iznenađenje. Neko me je ujeo za prst. Šta je to do đavola? Da li je u kutiji čudovište? Pogodila si. Moram da bežim. Žao mi je, Mija, ali sad se sigurno neću zaustaviti. Imam još puno prankova na raspolaganju. Za sljedeći će mi trebati veštačka ruka. Izgleda baš kao prava. A sad ću uzeti bušilicu i okačit ću nešto na zid. Vreme je da ukrasim kuću za žurku, ali ne ide mi dobro. Vidim da ti treba pomoć. Pogledaj šta imam. Pusti mene da uradim to. Hvala, Suzy. Jao, kije mi se. O ne, probušila sam sebi ruku. U pomoć. Suzy, šta da radimo? O ne. Mamice, kakva velika rupa. Nije mi dobro. Poverovala je, znala sam da ću uspeti. Je li to Suzyna ruka? Ona nije prava. Opet me je prevarila. Pa, vreme je da uzvratim. Mislim da će ćelava glava biti odlična za sljedeći prank.
Izgleda super. Moram da stavim još i silikonski mozak gore. Izgleda dobro, ali nešto nedostaje. Naprimjer krv. Uzet ću crvenu boju i umočit ću zavoj u nju, a zatim ću ga omotati oko glave. Ovako. Tog bih se i ja uplašila. Izgleda zaista jezivo. Stavit ću periku da Suzy ne bi ništa posumnjala pre vremena. Mislim da mi baš lepo stoji. Posljednja stvar i to je to. Ovo ću staviti na leđa. Suzy neće moći da odoli. Ćao Mija, hajde zajedno da gledamo horror film. Mislim da je videla. Odavno nisam vukla nekog za kikice. Šta je to? Iščupala sam svu njenu kosu. Iznenađenje, Suzy. To je baš smešno. Srećna noć, veštica. Smicalica ili poslastica. Imamo prve goste. Zdravo, izvoli, ovo je za tebe. Hej, trebao si uzeti nekoliko bombona, a ne sve odjednom. U redu, sad ću ga naučiti pameti. Napravit ću posebne čokoladne jaje. Moram uzeti prava jaje. Svako od njih probušiti drvenim štapićem, okupati u čokoladi i umotati u pakovanje. Super je ispalo. Smicalica ili poslastica. Opet ti. Izvoli, donela sam još slatkiša. Da vidimo da li će ti se dopasti. Blago meni, uzeo sam sve što je bilo. Super. Obožavam Kinder jaje. Fuj, šta je ovo? Sirovo jaje. Odvratno. Tek sam počela i ne planiram da stajem. Moram da napravim novi prank. Za njega će mi trebati bundeva, glavni simbol noći veštica. Napravila sam odličnu lampu Jacka. I još samo da stavim svećicu u nju. Tako je. Mislim da je najbolje staviti to ispod Suzynog kreveta. Dobro je što je nema. Moram da požurim dok nije došla. Super, lampa Jacka je tu, ali to još nije sve. Treba će mi Suzyne patike i crvena boja. Namazat ću John da bih ostavila krvave tragove na tepihu. Ovo je moj omiljeni prank. Super, odlične otiske. Svaka mi čast, sad odlazim. Jao, danas je bio veoma naporan dan, umorila sam se. Što je to? Liči na krv. Mamice, bojim se. Neko je ušao u moju sobu. Tako je, odlazi odmah. Tako si impresivna, Suzy. Jao, kako odmah nisam shvatila da je to tvoj prank. Prestani da se smiješ, Mija, eto ti. Nisi pogodila. Samo sam se šalila, ona me gađa jastucima. Moram da se osvetim i već znam kako. Uzet ću taj beli peškir. Raširit ću ga na podu i na njemu ću staviti krvave otiske svojih dlanova. Primetila sam da to plaši Suzy više od svega. Biće zapanjena. Odlično mi ide. Napravit ću još nekoliko otisaka. Sad mogu okačiti peškir na svoje mjesto. Tako je, uopšte ne izgleda sumnjivo. Ali jednog peškira nije dovoljno. A šta ako dodam crvenu boju pravo u tuš? To će sigurno mnogo uplašiti Suzy. Sve je uspelo i što je najvažnije, nisam ostavila nikakve tragove. Jedva čekam da vidim njenu reakciju. I još jedna genijalna ideja. Napisat ću na ogledalu poruku sa punom. Ovo će biti završetak predstave. Posmatram te. Svaka mi čast i ja sam genije. Jao, jedva čekam da dođe. Samo nemojte me odati pre vremena. Konačno mogu da se istuširam, to mi uvek pomaže da se opustim. Kakva prijatna voda, ali zašto je crvena? Da li je to krv? To je 100% mi je napravila. Sad ću se obrisati i naći je. O ne, na peškiru su nečiji dlanovi. Što je ovo? Neko me prati. Kakav užas, moram da idem. Činjemo? O, Monika ima crvenu nutelu. A Britney je dobila žele sa ukusom Huba Bube. Super! O, Nicole je dobila šećernu vunu zelene boje. Super!
Devojke, želim da budem prva. Sad ću da probam. Otvaram. Ajoj, Monika, pazi. Udarila si me po klopcem. Izvini, samo sam htjela što pre da probam Nutellu. Sigurno je mnogo ukusno. O da, prelepo. Ali kako da je pojedem? Tačno, napravit ću sebi čokoladice. Sipat ću Nutellu u kalupe. Teško. Da, tako je. Odlično mi ide. Tako je. A sad ću dodati Skittles bombone. Evo ih. Ali to još nije sve. Dodat ću još marshmallow i slatke konfete. Kakva lepota. Divno. A sad ću poprskati sve sprejem za hlađenje. Da bi se čokolada stvrdnula. Aha, tako je. To je to. Vreme je da probam. Jedva čekam. Wow, kako ukusno. To je prelepo. Oduševljena sam. Ne mogu da se odvojim. Želim da pojedem sve do kraja. Blago meni. Je li sad moj red? Odlično. Vreme je da probam. Moj žele izgleda privlačno. Da, ukus je još bolji. Sviđa mi se. Pa to je još i žvaka. Super. Mogu napraviti balon. Cool. Treba pojesti još malo žvake da bih napravila veliki balon. Dakle... uspela sam. Odličan balon. Nikol, hvataj. Kako zabavno. Monika, hvataj. Da, hvatam. Devojke, treba se sakriti. Dobro, što sam izvadila kišobran na vreme. Da, to je bilo strašno. Dakle, sad je moj red. Probat ću. Kako ukusno. Pogledajte. Imam mrkovi od vune. Super. Da, jako zabavno. Probat ću. Super. Čekajte. Imam ideju. Britney, daj mi to. Znam. Hagi vagi. A možda kanta sa smećem? Ne? Čaša vode? Da, odlično. Pokušat ću da istopim vunu u vodi. Jesam smešna, dakle, hajde da vidimo. Wow, kako super! Istopila se. Sada mogu popiti to. Wow, to je jako ukusno. Baš si brzo. Da, to je bilo jako ukusno. Devojke, šta je sa vašim usnama i ušima? Ne. Idemo dalje. Opa, to je cela krofna. A kako ćete da je delite? Tu ima 3 boje. Britney, daj mi! To je zajednička krofna. Ali hoću i ja krofnu. Devojke, prestanite, ispustit ćete. Eto, sada svako ima krofnu, super. To će sigurno biti mnogo ukusno. Pitam se, ko od vas će brže pojesti? Ajde da proverimo. Britney je jako gladna. A Monika je odlučila da jede pomalo. A Nikol je stavila celu krofnu usta. Neverovatno. Da, pobedila sam. Svaka mi čast. Dakle, treba obrisati glazuru. Ne! Hej, šta je sa tvojim licom, Nikol? Još ste se obojili. To je cool. Devojke, džabe se trudite, nećete moći da skinete to. Nova hrana. Britney ima lizalicu, Nikol mlečni koktel. Tako je veliki. A Monika nije imala sreće. Ona je dobila ljuti čips. Jadna. Spremna sam da budem prva. Imam tako veliku lizalicu. Kako lepa žuta boja. Jedva čekam da probam. Sviđa mi se. Od uvek sam htjela da pojedem lizalicu mnogo brzo. U tome će mi pomoći bušilica. Dakle, stavit ću lizalicu na nju. A sada uključujem. Gledajte.
O, to je dobra ideja. Svaka čast. Da, znam da sam genijalna. Sad ću da probam. Pokrećem lizalicu i stavljam jezik. Super. O, ne. Imam rupu u jeziku. Došla mi ideja. Flaster će sigurno pomoći. Odlična ideja, Britney. Daj ovamo svoj jezik. Tako je. Hvala, devojke. To je stvarno pomoglo. Volim vas. Dakle, Monika, sad ti. Ja, a možda ipak Nikol? Ne, Monika, ti si na redu. Dobro, sad ću da probam. Jako se plašim. Kako veliki komad. Crveni je. Sigurno je mnogo ljuto. Nikol, hoćeš li pristati da pojedeš moj čips ako ti platim? Britney, a ti? Daj da razmislim. Ne. Dobro, ništa mi ne ostaje. Morat ću da jedem. Kako ljuto. Već mi sve gori unutra. Devojke, neću izdržati. To je previše ljuto za mene. Šta da radim? Ajoj. Kad će se to već završiti? Ne mogu više. O ne, osjećam vatru. Pomoći ću ti, Monika. Pođi za mnom. Treba te ohladiti. Znam gdje uraditi to. U kuhinji ima frižider. Tamo uvek hladno. Dakle, sad ću staviti unutra tvoje lice. Eto, je li ti sada postalo bolje? Super, Britney. Hvala ti. Bolje mi. Onda hajde da se vratimo. Nikol, sve odlično. Sad je tvoj red. Super. Vreme je da probam svoj koktel. Da, šlag je prelep. Jao, Monika, šta misliš da joj dam u kašiku? Ne treba. Eto, šlag sam pojela, a sad ću probati sam koktel. Wow, kako ukusno! Što? Oči su mi postali zelene? Zanimljiv osjećaj. A šta će biti ako probam još? Prelepo! Devojke, ne mogu da se zaustavim. Šta? Šta je sa mnom? Wow, to izgleda baš moćno! Neverovatno! Jao, devojke, vaši vratovi! O ne, uskoro ćemo se potpuno bojiti. Jao, plašim se. Smiri se. Ajde, papir, kamen, makaze. Slažem se. Opa, novi slatkiši, super. O, to je nova hrana. Monika ima crveni cake pops. A Nikol je dobila želeoko, super. A Britney ima žuti marshmallow. Tako se zabavno trese. Dakle, ko će da počne? Ja želim da budem prva. Odlično. Sad ću da probam. Treba mi kašika. Počet ću od zanice. Izgleda jako privlačno. Probat ću. Čekajte, a šta je unutra? O, to liči na zeleni žele. Probat ću. Wow, to je prelepo. A baš mi se sviđa ovo punjenje. Želim još i još i još. Da, blago meni. Čekajte, ruka mi se zaglavila. Monika, pomozi mi. Naravno. Tako zabavno, ruka ti odskače od stola. O, ideja. Hajde da probamo da pogodimo koš. Nikol, zaboravila sam na tebe. Nikol, jesi li u redu? Monika je pogodila cilj, ali Nikol je malo stradala. Ali barem više nema žele na ruci. Dakle, na redu je Britney. Došla mi ideja. Izvadit ću rukavicu Ironmana. I ispeći ću malo marshmallowa. Da. Tako će sigurno biti ukusnije. Mislim da će tog biti dovoljno. Sad ću probati. Da, to je baš ukusno. Oduševljena sam. Devojke, to je bilo tako ukusno da nisam primetila kako sam pojela sve. Ko je sad? Monika, ti. Da, ostala sam samo ja. Imam crveni cake pops. Kako da ga pojedem? Tačno, treba mi odelo samuraja. Jel mi dobro stoje ovi brkovi?
Sad ću iseći svoj Cake Pops. I ja. Da, uspela sam. Hvala. Vreme je da probam to. O, baš ukusno. Zadovoljna sam. Wow, Monika, to je bilo moćno. Sigurno je Cake Pops mnogo lep. Hajde, vrati se u svoje odelo. Jao, Monika, sva si crvena. O, ne, devojke, obojili ste se. Samo su vam ruke ostale netaknute. Izgledate baš smešno. Neverovatno. Idemo dalje. Šta ćete jesti ovog puta? O, Britney ima kantu sladoleda. A Monika je dobila njene omiljene pucketave bombone. A Nicole ima špric sa jako kiselim želeom. Jadna ti. Monika počinje. Hajde. Vrlo rado. Sad ću probati svoje bombone. Jedva čekam. Sipat ću malo na ruku. Odlično. A sad ću sipati nezik. O, kako ukusno. Imam ideju. Treba mi levak. Nicole, treba mi pomoć. Stavit ću levak u usta, a ti ćeš sipati pucketave bombone unutra. Jel može? Okej, spremna sam da pomognem drugarici. Sad ću da probam. Sipala sam sve do kraja. Monika, kako si? Super, to je jako ukusno. Čekajte. Nešto nije u redu. Šta mi je? Izgleda da si pojela previše bombona. Monika, sad ćeš pući. Vratila se u prethodno stanje. Wow, pa to je vatromet. Monika, to je baš moćno. Pucketave bombone su mnogo dobre. Sad ti, Nicole. Ne, neću. Nicole je pobegla, ali nema izbora, to je izazov. Ajde, moraš probati to. Saberi se. Možeš ti to, sigurno ćeš uspeti. Plašim se. Dobro, probat ću, ali samo malo. Čudno, ne mogu da je stisnem. A mi ćemo ti pomoći, draga. Eto ti. Jo. Čekajte, pa to je ukusno. Svidalo mi se, hajde još. Da, istiskajte sve, to je jako dobro. Želim sve da popijem. Devojke, nisam znala da će to biti tako ukusno. Odjednom je postalo jako kiselo. Prošlo je. Ajde, Britney, sad ti. Važi. To izgleda baš ukusno, treba mi kašika. Toliko sladoleda još nikad nisam jela. Probat ću. O, da, baš mi se sviđa. Oduševljena sam. Želim da pojedem sve do kraja. O ne, odjednom mi je postalo jako hladno. Moram da se ugrejem. Da, kapa će mi pomoći. Sada mogu nastaviti da jedem sladoled. Prelepo. Obožavam. Britney, hoćeš li sigurno moći da pojedeš toliko sladoleda sama? Imaš baš mnogo. Smrznut ćeš se. Obuci se još toplije. Jo, šta ti je? O ne, Britney se zladila. Devojke, spasite. Naravno, Nicole, vadi fe. Hajde da ugrejemo Britney. Postalo mi je bolje. Hvala vam, devojke. Ali moj sladoled se istopio. Nema veze. Sad ga mogu samo popiti. Da, tako se sigurno neću smrznuti. Mlečni koktel je ispao baš dobar. Moram dići kantu visoko. Kako teško. Padam! Ups. Britney, kako si? Diži se brže. Britney, tvoje ruke. Obojili su se. Wow. Devojke su sada potpuno šarene. Hajde da se slikamo za uspomenu. Moramo svima da ispričamo to. Dakle, prvo ću da ofarbam svoju kuću u roze boju. Ali moram se presvući. Da, tako je mnogo bolje. Koju nijansu da izaberem? Neka bude svetlo roze. O da, ova boja savršeno odgovara za krov. O
Da, divno. Baš sam zadovoljna rezultatom, ali to još nije sve. Vreme je da dodam još par detalja. Uzet ću šablon usana, malo ruža i šljokica. Kako lepo! Mnogo mi se sviđa. Kako izgledam? Da li mi je frizura u redu? O, da, ja sam kao i uvek prava lepotica. Ovi pufnasti oblaci su mi dali ideju kako da ukrasim moj divni krov. Obložit ću ga istim kakvim oblacima, samo roze. A još ću dodati roze balone i moju sliku. O, super! Wednesday, kako ti se sviđa moja kuća? Previše roze. Vreme je da i ja dodam malo vatre u dizajn svoje kuće. Tako je. Mamice, kakav užas! Wednesday, jesi li u redu? Da, savršeno, kao i uvek. Sada, kada je kuća ofarbana u crnu boju, vreme je da unesem nekoliko zastrašujućih detalja. Zombi, naređujem ti, ustani iz mrtvih i pomozi mi da ukrasim dvorac. Zdravo, gospodarice, razumeo sam vas. Vašem dvorcu nedostaju lanci i kosti. Obožavam kosti. A od ovog ću da napravim rešetku na prozorima. Zombi je super. A poklopac kovčega ću koristiti kao šablon. Tako je. Gledajte šta sam napravio. To ću staviti na krov. Zombi je odličan majstor. I tu ću staviti par koščica. Kako si, prijatelju? Jesi zaboravio glavu? Gospođice Wednesday, ja sam završio. Nije loše. Evo obećane plate. Zaslužio si je. Izvoli. Hvala, gospodarice. Laku noć. Dakle, Vrano, zauzmi krov i čuvaj moj dvorac. Da. Pažnja, pažnja, hitne vesti. Imamo nove komšije. Zdravo, ja sam Barbie, drago mi je. Njen novi dvorac osvetljava naš kraj. Nećete verovati, ali najmračniji i najužasniji mesto se nalazi skroz pored. To je dvorac Wednesday. Trenutak. Wednesday, treba nam osmeh za naše gledaoce. Sklonite kameru. Snimanje je zabranjeno. Marš odavde! Vreme je da sredim svoje dvorište. Dakle, počinjam. Ovom drvetu neće smetati nova frizura u obliku srca. Da. Kako slatko. Rasti veliko, a ja ću da te zalivam da se pojavi više cveće. Odlično. Ispalo je divno, zadovoljna sam. Hoću još da napravim stazu. Šta se tamo dešava? Moja glava. Evo moja staza od kamenja. Gotova je. Sada mogu da obučem omiljnu haljinu i malo da se odmorim na travnjaku sa koktelom u ruci. Da, savršeno. Šta kažeš, Wednesday? Kako je sve preslatko, povratit ću. U mom dvorištu neće biti nikakvog cveća i slatkih srca. Ne postoje ništa bolje od grobova mojih omiljenih heroja. Jer za mene su oni živi večno. O da. Još par spomenika i to je to. I naravno, treba mi crveni tepih. I lobanje za atmosferu. Eto. Ovo dvorište je baš u mom stilu. Strašno lepo. Pitam se šta radi Wednesday tamo, ili? Sad ću da vidim.
Nije lepo posmatrati nekoga. Moj dvorac je pun duhova. U njemu nema mesta za strance. Šah i mat stvar. Ma daj, nemoj da se ljutiš. Šta kažeš na novu pločicu za kuću, je li? Šahovska tabla će baš odgovarati. Kao i ova jeziva slika sa paučinom. I naravno treba mi što više slepih miševa i paukova. O da. Osim toga ću staviti crne police za moju zastrašujuću kolekciju. Evo je. O da, obožavam svaku figuricu. Hvala, prijatelju. Ali tvoja ruža mi nije potrebna. Ti mi se sviđaš mnogo više. Jer od tvojih kostiju mogu napraviti odličan stol. A grudi ću koristiti kao lampu. O da, super. A još ću napraviti ćoše za stvar. On će biti oduševljen kada vidi. Stvar, pogledaj, to je tvoja nova garderoba. Jel ti se sviđa? O, a vidim da si oduševljen. O, da, ti si pravi maneken. Lepo ti stoji. Usput, potrebna mi je tvoja pomoć. Ne boj se, to neće boleti. Hoću da stavim tvoje otiske na mojim zidovima. Da, tako je. Ispalo je lepo, hvala. Kakva lepa paučina. Treba je okačiti po svim zidovima. A ja sam oduševljena. Šta se tamo dešava? Kakve čudne komšije imam. Mislim da je vreme da ukrasim zidove. Samo pogledajte kakva slatka srca. Dodat ću još osvetljenje, a na pod ću staviti ovaj lep roza tepih. O da, ovdje je baš prijatno. A još ću da napravim stol za moju šminku. Pogledajte koliko kozmetike imam. Ja obožavam da se šminkam. I sve je naravno roze. Sad ću sve lepo poređati na stolu. A još sam okačila ogledalo da se divim svom odrazu. A na ovim divnim policama ću staviti različite ukrase. I naravno da ću staviti moju omiljenu sliku i krunu. O, kako mi dobro stoji. Super! Mnogo mi se sviđa. A vreme je da zapalim selfie u svojoj novoj kući. Jao, šta je to? Fuj, kako odvratno. Pozivnica na žurku od Barbie. Dobro, doći ću. U goste se uvek dolazi sa poklonima. Ja ću joj doneti moje jelo. Žele oči u sos od jagoda. Nadam se da će se joj dopasti to. Oj, sama bih to rado pojela. Hej, društvo. Fuj, odvratno. Hej, jeste gladni? Kako odvratno? Dobro, probat ću. Hvala, Wednesday. Oho! To je veoma ukusno, a nisam očekivala. Hoćeš čaj? Izvoli, sad ću da ti sipam. Šta je to? Gotovo, možeš da piješ. Da li ona zna da su čaše prazne? Pa dobro, pravit ću se da pijem. Fantastično. Da, veoma ukusno. Hvala, Barbie. A sada Sophie, osmeh. Žurka je baš super. Hvala što ste došli. Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Eto, oho, koliko bombona. Super. Šta, pseća hrana? Da li se šalite? Kako smešno. I ja veoma volim ove žele bombone. Zato ću vrlo rado ukrasiti njima tortu. Tako je. O da, izgleda mnogo lepo.
Zatim ću uzeti ovaj kiseli gel. Ajuj, kako je kiselo, ali mi se ipak sviđa. Sad ću nacrtati nešto odozgo. Eto, a sad ću uzeti najkiseliji bombon na svetu. U stvari, znate šta? Imam bolju ideju. Što ona radi, ne razumem. Ja sam napravila od bombona mrvice. Hoću da ih sipam na moju tortu. Da, tako je mnogo bolje. Pogledaj, Mike. Cool, svaka čast. Da. A sada najlepši deo, degustacija. To je tako kiselo i tako slatko istovremeno. Sviđa mi se. Hej, a daj meni da probam, molim te. Naravno, izvoli. Jesi stvarno poverovao? Ti imaš svoju tortu, ajde jedi. Užas, zar stvarno moram da stavljam pseću hranu na tortu? Jao, ona izgleda odvratno. Da, i još i smrti. Tako je, dobro, sad ću probati malo. Hej, to nije fair. Ti jedeš samo tortu, probaj hranu. Ti si tako bezobrazna, Julie. Odvratno. O, ko je to? Zdravo, mali. Vidim da ti se sviđa hrana, jeli? Hoćeš da ti dam svu ovu tortu? Jedi na zdravlje. Mike, to nije fair. Okay. Nikakvih kuca. Ove torte moramo jesti sami. I meni to odlično ide. Joj, iako je to mnogo kiselo, utrnulo mi lice. O, Julie se ukočila. To znači da mogu nastaviti da hranim psa. A šta je to, Mike? Jesam ti rekla već? Ali vidi ga, kako da ga ne nahranim? Da, upravo si, previše je sladak. Ne možemo ga odbiti. You ready? 3, 2, 1. Pa šta je to? Hajde još jednom. 3, 2, 1. O, vidi, kod mene ukusno i mirisno voće. Cool. A meni se posrećilo mnogo manje. Ovaj luk je prosto užasan. Fuj. Diši, Julie, sve u redu. Dođi sebi. Onda, hvala, Mike. Hoćeš luka? Naravno da ne. Hajde, stavljaj ga na svoju tortu. Dobro. Smislila sam nešto. Sad čekaj malo. Aha. Mike, kako ti se sviđa moja roza od luka, jeli? O, to je veoma lepo. Svaka čast. Da, samo što uopšte ne miriše kao cvet. A od belog luka mogu napraviti lepe latice. A samo ga treba očistiti od ljuske. Odlično. Ispalo je prelepo. Prava letnja torta. Super, prijatno. A sada jedi. Ja uopšte ne želim da jedem ovu tortu. Vraća mi se od jednog mirisa. Jao, i oči mi suze. Strašno. Ovo je najgora muka na svetu. Ne plači, jadna. Ja sam sa tobom. Ne mogu više. Eto, uzmi, obriši suze. Hvala. Ajde, sada ti. Dakle, smislio sam nešto. Sad ću ukrasiti tortu voćem i uradit ću sve tako kako me je učio moj majstor. O da, to su bili cool časovi koje nikada neću zaboraviti. Julie, pripremi se da vidiš show. Thank you very much. Dakle, spreman sam. I ja! Da, to je bilo fantastično, jel da? Završio sam! Wow, bravo, Mike. Svaka čast. Hvala! To je prelepo! O da! Šta je? Hoćeš i ti da probaš? Dobro, hajde, posluži se! Baš ti hvala. Super! Da, O ne, ja sam dobio ljud wasabi! a ja imam moje omiljene čokoladice. To. Mogu li ja biti prva? Molim te. Super. Prvo hoću da probam malo Nutelle.
Prelepo! Trenutak, imam odličnu ideju kako da ukrasimo tortu. A zato ću uzeti lopaticu i valjak. Da, ja sam kao pravi građevinar. Uz pomoć lopatice ću namazati svu čokoladu. A zatim ću preći valjkom. Odlično, ali to još nije sve. Trebaju mi ove čokoladice. Da, moram nešto izmeriti. Kako je sve ozbiljno. Nego šta si mislio? Eto, mogu staviti ove čokoladice u krug. Wow, super. Hajde sad ti. Da, znam. Dakle, treba razmazati wasabi po torti kao Julie. Julie, mogu li pozajmiti tvoju lopaticu? Na njoj je ostala Nutella, super. Hvala, Julie. Eto, završio sam. Izvoli, Julie, hvala. Ajoj, ne treba mi to. Bolje da probam ovu prelepu tortu sa bananom i čokoladom. To je savršena kombinacija. Oduševljena sam. Prelepo. Što me gledaš, Mike? Sad je tvoj red. O ne, iskreno, ja ne želim da probam to. Ne mogu više, nećeš me nagovoriti. Julie, šta radiš? Ajoj, baš si bezobrazna. Eto ti. Šta? Bitka hranom? Dobro. Kako god. Eto ti, eto! Prestani! To je bilo smešno. Da, slažem se. Šta? Mamice? To su ljute papričice? O ne! Kod mene su želeoči, cool. Vrlo rado ću ih staviti na tortu. Izvini, Julie, ali ova torta će biti dovoljno samo za mene. Ekstra. Hej, ja sve vidim, lopužo. Dakle, sad ću probati. Prelepo. Hoću i ja? Rekao sam ne može. Dobro. Najbolja torta na svetu. Mike, daj mi, molim te. Ne čujem te i ne vidim. Sam ću sve pojesti. Najbolja kombinacija na svetu. Poješću sve do kraja. Najeo sam se. Julie, sad ti. Jao, dobro. Uopšte ne želim da stavljam paprike na tortu, ali znam da nemam izbora. Dobro, uradit ću to barem lepo. Iseći ću paprike sitno i staviti sa strana ovako. Da, Mike, vidi. Super. A sada probaj, prijatno. Jao, mamice, jako se plašim da je probam. Ajoj. Znaš šta? To nije loše. Meni se čak i sviđa. Da. Ozbiljno? Ili ne? Ajoj. Postalo mi je jako vruće. U pomoć. Kakav užas. Sad ću te spasiti. Izvoli. Kakvo olakšanje. Hvala, Mike. Super mi je. Opa, kakva torta. Ups, ovo je inače za vas, devojke. Ko bolje nacrta, dobit će. Super. Da, možete početi. Odlično. Treba će nam crno testo za konturu. A sada prelive od jagode i maline. Pa ne. Čokolada je bolja. Vreme je isteklo. Kako već? U redu. Hajde da stavimo palačinke na jedan tanjir. Okej, dogovoreno. Dobili smo tortu. Bravo, devojke. Obe ste pobedili. Čestitam, Wednesday. Torta je vaša, izvolite. Hvala puno. Izgleda ekstra. Dođi ovamo, mali moj. A ja imam srce i jednoroga.
Njam, njam. Ekstra. Papir, kamen, makaze. Pobedila sam. I opet. Jao, šta je to? Wow. Da, to je leteći Pikachu. Ovo je vaša nova nagrada. Dobit ćete ga ako ga dobro nacrtate. Nemoj ni misliti. Ja ću ga dobiti, vidjet ćeš. Moram pobediti. Šta kažeš, stvar? Kod Enid je bolje? Pa ne može tako. Moram nešto smisliti. O ne, šta sam uradila? Devojke, završavajte. O ne, nemam više vremena. Pogledajte mog Pikachu, kako vam se čini? O, bravo, Enid. Wednesday, pokaži sad ti. Da li to sigurno želite? Dobro, gledajte. Joj, kakva noćna mora. Pobedila je Enid. O da, oduvek sam htjela Pikachu. Sad je tvoj. Čestitam, dušo. Hvala. Hajde da letimo, druže. Samo ne ovde. Eto ti. Sama si kriva. Devojke, gledajte koga imam. Joj, kako slatko. Krenite da crtate. Odlično. Dobro mi ide. Zadovoljna sam. A ja sam već završila. Da vidimo šta Enid ima. Moj kameleon će biti najlepši. Stvar, hajde da se zabavimo malo. Hej, Enid. Zdravo. Zdravo. Jesi li isključio šporet? Svaka čast. Enid, vidi brzo. Šta? Vreme je isteklo. Super, a evo mog crteža. Jao, a šta ćeš mi ti pokazati, Enid? Čekajte. Ups, u čemu je stvar? Samo trenutak. Zašto se moja palačinka ne ispekla? O ne. Joj, to nije dobro. Pobedila je Wednesday. Konačno. Ti dobijaš kameleona. Super. Savršeno se uklapa u moj stil. Divno. Opa, nova runda. Crtamo haljinu. Idemo. Joj, kakvo čudo. Odvratna haljina. Neću crtati. Bolje da čitam. Nemaš ti pojma, Wednesday. Dakle, ja ću sigurno pobediti. Šta je stvar? Ne, nemoj me nagovarati. Neću to crtati. Stvar? Šta to radiš? O, roze testo. To mi treba. Odlično mi ide. To je to. Pokaži palačinku, Enid. Vrlo rado. Ne sviđa mi se, izvini. Kako? Zašto? Pa ne znam. A šta je ovo? Wow! Stvar? To je mnogo dobro. Pobedila je Wednesday. Šta? Ne, nemojte. Haljina je sad tvoja. Hvataj! Da li se šalite? Ne podnosim roze boju. Kakva mirisna pizza. Ovo je vaš novi zadatak. Neverovatan miris. Krenite, devojke. Pa to je lako. Obožavam picu. Nacrtat ću pače, paradajz, masline i testo. Super, moja pizza je spremna. Gledajte. Wednesday, šta ti je? Zašto sediš? Htjela sam da vidim šta ćeš ti da nacrtaš, pa da uradim bolje. Ja ću prvo nacrtati testo, a onda napraviti obris. Gotovo. Šta? I to je to? Naravno da ne.
Nacrtat ću sve sastojke odvojeno. Tako je, ja sam genije. Devojke, nemate više vremena? Pokažite mi. Izvolite. Odlično. Evo moje pice. Prazna pica, to je čudno. Eni, pobedila si. Wow! Stanite, niste shvatili. Evo moje pice. Jel vam se sviđa sad? Oho! Okej, menjam svoj izbor. Cool. Čestitam, Wednesday. Šta? Ali hoću ja picu. Obožavam picu. Poješću sve. Prelepo. Blago njoj. O, imam i ja pače pice. Ukusno.